Evo, snima se da znate. Sad bi nam trebala jedna lopta i da igramo loptu i... Da li si se ti smrzao? Pa nisam, lepo je. Strast, aha. Molim te, Jerry, u prvom planu. Jerry! Nemoj ima ovim da mi zaboraviš Miru. Ma kako me? Ne da Bog, ne da Bog. Ali jeste, jeste. Kamera je zvučna, ne bude Da, da. Kamera je zvučna, apsolutno. E pa jebi, ajde. Priđi ovdje malo ovdje. Ajde sad ne bi film. Pored Peđe. Šta sad? Sad ne bi film. Ne. Da ne lajemo. Ne mogu. Sa... Stvarno možda zagnjuriti da je slika ispred. Da, mogu. Evo sad ću da vas ja zagnjurim. Pa se vi zagnjuri. Ajde. Ajde, hopa. Pa ko izađe iz već? Nije se uspeo. Ko izađe. Pa naravno, sve vreme snima. Ovo je plivaće gaći. Ovo svi plivaće gaći. Neće gledati italijanke čula da nema gledati. Stvarno? Meni ladno. Olgica, kaži nije hladno. Ja sam pola sata već. No, ti si već pola sata u vodi. A vas dvojica? Ne, mi ostajem. Ajde pa i to si. Mi ostajem. Ajde pod ovo. Pa snima sve stalno snima. Jel da? Stalno snima. Pod vodom, ono roni ovo. Snima 4 sata. Meni sluši stradao. Ono rupicu uvetu i meni uđe voda u mozak. Onda pomešam gorivo i ulje. I male sive ćelije. Ne, to mi se Pomešaš vodu i male sive ćelije. Slagno da ideš možda. masa tad, ima masu. Baš lepeš po suncu. Da. Sad će to još Pa dobro, 6 bit će još minuta. ulaženja, sad ćemo svi. Ali on nađe prvu hladovinu koja postoji. On. Ko? Kapetan Đubre, uvijek nađe tako. Objasnim ti da je A ko je đubre? Smo ta... To je šala. A on? Ne nego smo Kaže da je tamo. kapetan đubre, zato što staje u senku, a ne shvata glupi pilot. Mislim da su svi takvi. Pa ajde, dobro. A o pravnicima da ne pričamo, jebi ga. Direktor kaže nešto. Severozapadni vetar i on se čudi što se čovjek sklanja. Od gdje da se skloni tamo? Vetar. Duma kroz glavu. Da ti kažem, povređeno. Imali bi sve vreme A što zbriša se ovi ljudi, je? sve vreme bi imali top i toplu. Mnogo je tamo lepo. Jeste. Ovo je bilo u vojsci. Od lepših uvala. Pa bili smo tu prošle. Da. Kaže, imao tople. Ali mene fascinira kako je more svugdje čisto. Nema prljavštine u moru, nema prljavog mora. Evo ni ribe. Evo stiže nova Amira, stara garda. Moraš u dekoj noževi imaš svinju. Ja. Je li Saleta? Ma kako je li sad? Gde si, je li Saleta? A boli, kolena povere. Da. Nije. Onako rezi, ali nije ništa posebno. Sasvim je okej. Jeste, bar stepen toplije nego ono.
Pa dobro, šta da radimo? Sunce nam i nije toliko važno, koliko je važno topla voda. Bili prvi kadrovi. Da razbijemo led. Pa da. Se obučem led. Ali bez gaća. Podvodni snimak koji će skandalizovati mlade. Se vidi usidrio se. I ovo je neki morski pitar. Slušaj, Lule, da staviš leptir mašnu. Da se spremiš za prijem. Tako je. Ja opro kosu malo prije. Marf je zakon. Da, Marf je zakon. Upravo tako. Ima neki lud kolač gore u pičku. A toga se Boda najeo pre 10 godina, još ga drži. Lole, ajde erotsko tuširanje snimamo. Ajde, Lole. Ajde, molim. Stavite lovu. Ajde, bebo, upadaj. Zna onaj Pa u vodu. Lole Holmes. Pa kad sam ja ušao, možda zamisliš kakva je. Zona Holmes. Bebo, dođi ovdje da se snimi. Topla. Ja vidi kako je lepo. Nijedan jatovac neće to da vidi, verujem. Radi što, Lole. Baš bilo u vojsci. Šta radi ovaj kaže, pere niga na batajnici. Pere niga na batajnici. Ali on ulazi u vodu Olgice, samo da pazi. bi se tuširao. Kad si sve Dobro. Možeš s nami, jel da? Ma da. sam ja još malo. Meni baš voda. Pa kad sam ušao već. Kad sam pregrizo i ušao, onda nema zezanja. Malo da vežbam ruku. To je jako dobro. A Peđa ima neki štos pa sedle tu na to. Pa da. Sad ću sve vreme da snimam i tamo. Dok oni budu klopali. Pa donesi kao tebi. Jeste stvarno lepa voda. Pa znaš, malo to zavisi od bioritma i od stanja organizma i. Se ne usijaš tamo da se Da, ne znam koliko dugo svaka ti je voda lana. pa da. Ma nije, znaš kako je, pa znaš kako je na Maldivima. Možeš da uđeš u vodu kada hoćeš. Na Puketu isto tako je. To je ekstremno. Govorimo ovako, obično čovjek da se ohladi negde u hladu. Da. Kad direktno su sve stvarno Stvarno. presek. Ne samo što nije praktično, nego i opasno. Mnogi ljudi su završili. Ma naravno, to je opasno. Pa da. Posledica. Subjektivan osjećaj je jedno, ali Idem ja dok one. ajde da ti donesem. Ne, hoću da ih snimam. Ujevem ti mater. Sad sam zajebo nogu. Sad sam zajebo nogu.
sad sam zajebano, kliznu se. Desno, da. Tako je. Skliznuo sam dole. To je relativno. I kad dođeš u desno, okreneš dlan prema nebu. Ja? Ne on. Aha. Pa šta, ja ne mogu da se dignem oko sebe, znaš. Sad ovdje samo da ne skliznem. Evo, malo prije sam skliznuo. Sad sam ustao. Dobre. Idemo. Radimo. Novi Beograd gradimo. I vesele pesme. Sada samo me prekri. Idem da ih slikam. Bodo, izvukao sam se. A ti kad radiš tu vežbu, onda okreneš dlan gore. Pa ja vas stalno snimam. Jeste. Baš je lepo voda. Šta hoćeš? Ovo je moja. Ok, thank you. Malo, samo malo. Odličan. Krem je super. Gdje si, Bodo? Ajde, ispadaj. A, pa ti si već sam klizavo, ta daska je postala klizava. Da, pa i ja sam, ali kliznuh. Bebo, nećeš ovdje, nećeš. Slikati sise. Pa ne, slikam sise, slikam bebu.